gospodo, poštovani građani Dimitrovgrada, čast i zadovoljstvo mi je da mogu da vam čestitam vaš praznik, Dan Dimitrovgrada, i ovim putem želim da prenesem pozdrave gospodina ministra Antića, koji vam takođe čestita ovaj praznik. Osnovni razlog moje posete ovde danas je to što je Ministarstvo rudarstva i energetike kroz rad Fonda za energetsku efikasnost bilo doprinelo da se jedan projekat u vašoj opštini privede kraju, a to je projekat već spomenut od strane gradonačelnika, od predsednika opštine, projekat kotlarnice u Domu zdravlja. Ovaj projekat je izrađen u sklopu redovnih aktivnosti koje obavlja ministarstvo kroz rad budžetskog fonda. U razgovorima prethodno već sam najavio da će tokom sledeće godine takođe biti sličnih programa, pa ćemo, nadam se, moći i dalje da nastavimo saradnju. Ono što mi je posebno zadovoljstvo meni lično, pošto sam ja zadužen u Ministarstvu za obnovljive izvore energije i energetsku efikasnost, da je ovaj projekat potpuno u skladu sa svim onim što Evropska unija od nas zahteva, dakle da povećavamo energetsku efikasnost i da sto više koristimo obnovljive izvore energije. Neću sad ulaziti u brojeve kakvi su nam to zahtevi i šta to treba da radimo. U svakom slučaju, ovo je jedan od projekata koji je realizovan u sklopu šire aktivnosti. Ono što je interesantno je da se na javni poziv koji se raspisao prošle godine, javilo 89 opština u Srbiji, a među njih samo 11 je izabrano i prišli smo realizaciji tih projekta, međutim, opštinama i opština Dimitrovgrad. Na kraju, još jedan čestitam vaš praznik i nadam se i u budućoj dobroj saradnji.